Učenici osnovnih škola Srbije, polaznici prve letnje škole pevanja, bili su gosti na manifestaciji Vidovdanske svečanosti u Ćupriji, koja je prethodnih dana kroz različite sadržaje obeležila današnji veliki praznik Vidovdan. Ovi mališani se nalaze trenutno u manastiru Ravanica, a tamo i koleginica Tanja Mitrović. Tanja, jel možemo čuti predivne zvuke ovog hora? Čuju se u pozadini, da. Naravno, Branka, da možemo čuti. Evo, oni upravo ovde pevaju za mnogobrojne goste koji su danas došli. Čuju se i aplauzi. Nije ni čudo. Na Vidovdan se ovde sjati puno sveta. Svi dođu da se poklone moštima našeg svetog kneza Lazara, koje su putovale, znate onu priču, preko 300 godina i došle napokon polovinom prošlog veka ovde gde mu je i mesto. Pričamo o horu, pričamo o ovoj divnoj deci, ima ih 60-ak, a ovde je gospođa Jovanka. Jovanka, šta je vaša misija? Odakle nam dolazite? Dobar dan. Pre svega bih htela da čestitam današnji praznik veliki svima koji nas prate. Mi dolazimo iz svih krajeva zemlje Srbije. Radi se o jednom novom projektu koji realizujemo po prvi put. To je u pitanju letnja škola pevanja u dečijem horu. Ovaj hor koji sad čujete u pozadini čine deca iz raznih krajeva Srbije. Njih ima preko 60 u horu, sa kojima najčešće rade nastavnici muzičke kulture po osnovnim školama i nastavnici hora u muzičkim osnovnim školama. Iza ovog projekta stoji udruženje Bingo iz Sremske Mitrovice, ali mi to sve realizujemo naravno uz podršku i pomoć brojnih prijatelja, pre svega Ministarstva kulture i naših opština, opština Ćuprija i opština Sremska Mitrovica, ali posebnu zahvalnost treba da ukažemo našim domaćinima, a to je upravo Škola za muzičke talente u Ćupriji, direktorica Danijela Jović, jer bez njihove takve velike ljubavi i otvorenog srca mi ne bismo imali gde da realizujemo ovako jedan složen projekat. Ovde se smenjuju i dirigentice, ajde da ih pomenemo, zaslužuju sasvim sigurno i sva ova deca, ali nemamo vremena za 60 imena. Da, tačno, naravno. Koleginice, pre svega Marija Stojanović iz Niša, ona je nekako i idejni tvorac ovog projekta. Zatim, koleginica koja upravo diriguje pesmu koju izvode jeste Jelena Magleševa iz Kragujevca, Vesna Jevtić takođe iz Kragujevca iz muzičke škole, zatim je tu koleginica Gordana Nešić iz Beograda iz škole Kralj Petar I. Imamo koleginicu iz Batočine, Hristina Miljić, izvinjam se ako nisam dobro zapamtila prezime. Imamo koleginicu Tatjanu Barna iz Đurđeva, imamo tu jednu mamu, to je u stvari i takođe treba pohvaliti, gospođa Vera Salonski, koja nam je podrška i pomoć da zbrinemo svu decu, i jednu članicu hora, Radoslavu, koja evo pomaže da ova letna škola u stvari zaživi u punom sjaju. Ja se nadam da će to postati jedna lepa tradicija u našoj zemlji. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu. Polako počinje neka sitna kiša. Neće nas to sprečiti da danas ostanemo ovde u Ravanici i da obeležimo ovaj veliki praznik. Pozivamo i sve vas da nam dođete, jer evo, tek je prošlo koliko, jedan i nešto. Ima dovoljno vremena da se stigne čak i iz Beograda, iz drugih krajeva Srbije. Slušate i dalje ovu duhovnu muziku. Ja ću ostati naravno još malo da ih poslušam, a vas pozdravljam. Hvala ti zaista na ovom divnom prizoru. Bravo za organizatore projekta, naravno, a i za ove divne mališane. I nadam se da će vas poslužiti vreme.